Novi dan, novi video na Markić kanalu, šnitri moj, danas u shopu nam je stigao jedan brutalan ofer, a to je ho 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 skin za Stua koji će Casey kupit. Ja sam ga dobio besplatno, ali ga dijelim vama jer ja ću sebi kupit, a vama ću dati taj isti skin besplatno. Tako da, ako želite osvojiti taj skin, lajkajte ovaj video i zašnitajte šta? Subscribe! Tako je, subscribeajte se, tako da imam 3 takva skina od 149 gemova, 4 smo već podijelili u live streamu, a sad još ostalo nam je 3 skina, tako da budite spremni. Jako me pozdravi ekipu! Bog! Kad si je stigu u Austriju i danas ćemo napokon Jakov i ja nešto snimit zajedno, Jakov si sprema, oj sunce! I pišite nam neke ideje šta biste voljeli vidjeti da snimamo na Marko KC kanalu neke brutalne videe, tako da to mi napišite. Dolje uglavnom, u linku. Tako je, kak je link? Link je kod Marko KC. Uglavnom, znači u shopu koristite kod Marko KC, na kraju shopa nemojte da moram vikat, znači kod Marko KC, Jakov klik će. Kad se kupio novi tablet, Jakov igra na mom starom, mislim nije baš stari, ali mislim 3 godine već ima, čovječe, nije mu dobro. Uglavnom, u shopu nam se pojavio, ja sam kupio 170 gemova već sa kodom Marko KC, logično, ovaj ho ho skin i ima jedna brutalna stvar, a to je, trebao sam više zapravo gemova kupit, nisam ni zračunao, trebali bismo otvoriti cijeli ovaj road, tako da će Casey kupit ovo sve. Kako ćemo kupit, budete vidjeli, točnije kupit ćemo ovo i falit će nam gemova, a ovo su zapravo jako dobri oferi. I dosta toga je besplatno, tu su nam napravili malu caku da moramo malo i trošiti, ali dobro, kupit ćemo skin za Stua na 3-4, to će Jakov će ga kupit, 3-4, kaj sad? Sad, bum, evo ga, skin za Stua, igrat ćemo solo showdown, Jakov i ja, Jakov ja to će igrat ćemo duo, duo showdown ja ćemo igrat. Koga nemaš? Ja ga ne mogu. Zašto ne možeš? Pa zato što moraš kupit skin, tebi to ne treba, na tvojom accountu. Ok, klejmano, e sad treba nam 149 gemova, da bismo mogli, točno, treba nam 149, trebali bismo kupiti još gemova, a to će Casey, čekaj, gdje mi je fon, ne znam da li ću na mobitelu moći kupiti, jer na novom tabletu mi uopće nije ništa to složeno, zato što, kak se zove, moram spojiti karticu, ovo ono, a na svim ostalim uređajima mi je to složeno, sada to Casey sad će me odlogirati, ali nema veze, znači idemo kupiti. Ja nisam uopće razmišljao, znači Jakove, hoćeš me tuć? Hoćeš me tuć za to što nisam razmišljao? Ha? Neš me tuć? Ti si najbolji brat, znaš. Ti si najbolji brat, evo ga, sad će Casey kupit. Ukrao! Jao, pa ja sad moram pisat šifru. Čekaj, imam jednu ideju. Jakove, čekaj. Reload. Čekaj. Jakove, idemo na tablet, budemo ovdje. Stani. Čekaj da se ja vratim na svoj account. Da kupim skin, sad će me opet odlogirat, sad gled kako ću to zapisat, gled ovo. Mogu čitat. Ne. Mogu čitat. Ali šta ćeš čitat, nemaš šta pročitat, čoveče. Znači, ni mi dobro, šnitri moj, pišite mi dolje u komentaru šta kažete na novi skin za Stua i ovoga. Da ćemo kupit, pričajte kaj je? Aj kupce gemoj, molim te, molim. Evo ga, to je to. Znači sad ćemo moći cijeli rod otključati, to je jako cool. Vraćamo se odmah na akaunt od Jakova, zato što Casey ima ovdje sve. Evo ga, Jakova izvoli, reload, vraćamo se, ali sad ću imati više gemova. Sad gledaj sad ovo, sad ću imati gemove gore na akauntu. Bum, 206 gemova, vraćamo se na rod, idemo znači ovdje kupiti ovo, 49 gemova, 2000 coinsa. Zašto kupujem coinse? Zato što još uvijek nisam krenuo maksati akaunt. A dobio sam rare, Jakove, gle start drop. A je moguće ovo? Čekaj, molim te. Daj klikni na, klikni, 99 gemova, 5000. To možemo kupovati, znači to ti je taman jedan hypercharge ako ga kupuješ sa goldima. Što je isto jako cool. Imamo, a Jakove, legendary drop ti otvaraš, može? Legendary drop bi mogao stvarno neki skin dat. Okej, ajde. Znači, a tebi prilika, može? Čekaj. Ajde čekaj prvo da ja otvorim znači dan 11 u ovome trophy roadu. Ja mogu svaki dan. Ja mogu čelje otvoriti. Rare? Ništa. Čovječe, ništa. Ali nema veze. Ako sad day 9. Ajde, molim te. Znači čekaj. Ajde, 3-4. 3-4. Sad. Ok, klikni. Da reci neki skin. To, skin! Skin za Stua, Squeaka. I to je za Club Series, znači to je iz kluba, znači brutalno,
Brutalno, bravo Jakove, svaka čast, daj pet, bravo bracu moj, znači ti znači. Marko, ja mogu čelju otvoriti. Fali mi jedan gem da bi kupio ovaj skin, fali mi jedan gem za ovaj, ali kupit ćemo ga ovih dana. Ako želite da kupimo ove skinove koje imamo, special ofere u šopu, pišite dolje u komentaru, može? Da. Ako žele da kupimo skinove, to će Jakov će dati mi pare i onda ćemo kupiti, može? Okay. Už mi dati pare? Da. Može, dogovoreno. Jakove, uzmi si brolera, igramo duo showdown, može? Došla je 5 na 5 mapa, to je isto jako cool, to bi mogli isto odigrati i to bi mogli igrati sa vama. Freezing, pogledaj kakva mapa, znači mapa je brutalna. Duo ćemo igrati. Šta god, možeš Mikoa igrati ako hoćeš. Miko ili Bi. On ti je monkey, on jumpa, ako hoćeš Mikoa igrati, uzmi. Slobodno. Slobodno igre Mikoa, ne, ozbiljno. Nikad nisam Bi igrao. Koga nisi igrao? Bi. Što? Kako nisi igrao nju? Pa nemaj mi ju. Ma nemaš ju, pa kak nemaš, a to je tvoj akaunt, to nije moj akaunt. Ne, sad sam ju uključio. Ja ne mogu naći Stu, ja mi vjeruješ to. What? Gdje mi Stu? Jako je, gdje je Stu? Šalim se, tu je. Stu je tu, imamo baš do... Juku koja skinu, ovaj imam za Stua. I nemamo ovaj zadnji, to moramo kupit. A to će Casey kupit. Select. Invite my friend, my brother Jakov. Jakova ćemo invitati. Jakove, upadaj, molim te. Marko, ja sam ready! Ja sam ready! Ajde, idemo pobijeti. Pa uzmi skinove, imaš skinove za nju. Nemaš? Nemaš? Okej, nema veze. Danas mi je uključio. Aha, nema veze. Ajde, može. Jesi spreman? Ajde. Ajde. Ćeš me pratit? Ma. Šta ma? Sa... Ajde, budemo. Da ne bi bilo sami. Da, odi. Kud idemo? Idemo dolje na... Idemo tu, idemo tu. Ajde, pratim te, pratim te. Kako je lijep skin. Okej. Bezi. Nema veze. Okej, morat ćemo pobjeći. I to sam... Dobro, pogodio sam. Pazi da te ne pogodi. Ova Charlie mi je malo... Samo bezi, Marko. Da, da, bježim sad. Morao sam pobjeći, gledaj kako ostavljam ove. Ako me stavio u kut, neće mi biti dobro. Morao sam ovako malo. Ajde, jako je, jako je. Uništio sam ovo. Malo nas kanteraju zbog ovog, ali su već iskoristili dosta gadgeta. Okej, okej, okej. Ovaj novi bore je jak. Dobro, pobjegao sam. Okej. Ovu sam ubio. Jakove, idi na nju, molim te. Ne, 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 ne idi sad, ne idi, ne, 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 će iskinemo. No, no. Beži od njih, beži od njih. To su zadnji. Idi za zida, idi za zida, iza zida, molim te. Drž se, drž se. Jao, tri sekunde, ostalo je 4 sekunde, bilo je jako teško. Nema veze, ali nismo izgubili ništa, play again, ajmo, roker, roker. Čekaj. Što? A tebi se čita, pa sam klikneš. Što si sad kvito? Aj, ljudi, on umjesto da ste izda play again, on mene trola. Nije. Ovo skin je brutalan. Previše mi se sviđa kad ostavlja snijeg, ono kad se deša. Nije kao vatra, nego snijeg i ljudi uopće, ja mislim, ni ne gledaju. Gle, to je bolji. Ajde, dobro, daj ga uzmi, čovječe, 3 dana ti treba da uzmeš brolera, pa jednu ti dam i zauči, ne budi dobro, znači vrtit će ti se u glavi i razumit ćeš me, sanjaćeš sve brolere. Sad sam mu rekao, joj, divi dobro. Inače, predobro mi je sad igrati na novom tabletu. Wow! Nije mi toliko velik više tablet i to je pre cool. Okej, beži od ovih, beži od ovih. Okej, ovdje moramo, ovdje smo sad malo. Zašto je moj brat umro? Sunce mu njegovo. Ja nisam uopće znao da ova Penny toliki range ima. Jako je, pa ja s tobom sam gubi. Stisni play again, molim te. Nemoj da te vidim da si stisno odeš drugo. To bi odmah za quest. Inače, pišite mi dolje u komentaru da li jedva čekate na ovu sezonu Brawl Starsa. Ja jedva čekam. Vidjeti novi Brawl Pass. Kupit ću odmah Brawl Pass Plus. Znači, vjerujte, sve ću kupit. Jer me baš zanima koliko ćemo progresa dobiti. Uglavnom, evo ga Miko. Znači, Miko, ja se moramo paziti, jako je. Obidno, ja sam sam Miko. Imamo. Marko, dođi brzo. Di si, di si, di. Gore, trebaš pomoć. Znači, ti kad skočiš... Ti kad skočiš, Jakove, oni tebi ne mogu ništa.
Dobro, on je skočio. Pazi, pazi, pazi. Ali znaš što je problem? Ne vidim nigdje kutija baš. Ova mapa nema zapravo kutija. Ja. Pazi, skoči, skoči samo. Nima. Ne! Koj nisam si aktivio? Ovaj će se ubiti, čovječe. Šta je ovo? Jako je, šta je ovo? Nisam stisnuo play again sad ja. Nema veze. Ovi ljudi baš tryhardaju i žele nas ubiti. Ne mogu ubiti. Baš dobro igrati. Teški, a inače uzeo si jako teškog brawlera. Ne, nego to... Nije ti dobro? Nije, ova folija tu gore. Baš je dobra folija. Ali mamo mi smeta tu kao... Nema veze, stisni samo da starte game. Ček. Da startamo. Šta ćeš opet mijenjati brawlera? Nije, mamo mi... Edgara uzmi, Edgar je stvarno dobar. Koji? Ovaj tu brawler. On je prejak. Iskreno, on ti je baš jak. Sad pogotovo dok ima hypercharge, ok, ja znam, nemaš. Do... Broka uzmi, s brokom možeš. Samo pogađaš ljude. Aj brzo čovječe, 3 dana ti treba. Znači ljudi, ljudi moj, njem treba 3 dana da si uzme brawlera. Aj Jakove, reci ti nešto njima. Marko isto treba 3 dana. Zašto ja trebam 3 dana? Šta pričaš ti, dečko? Tebi nije dobro. Ajmo, kud ćemo ići? Ajmo gore. Pomoć! Ok. Ok, uspio sam. Jao, jako je, ja sam u problemu. Moram se healat. Pazi, šta radiš, bježi! Šta radiš, šta stojiš? Ubio sam ga. A jesi? Aj, sad je ona uzela. Zakri se. A šta se sakri, bježi? Mi. Moram ih pogoditi da pobjedimo. Ajde, jel primo? On neće uopće. Čekaj da skoči, jel primo? Treba me jednom pogoditi još. Dead. Bravo! Ti si ubio njega, ja sam na kraju ubio Shelly i napravio najveću glupost, ali Jakov me sad izvukao jer ga je ubio. Bravo, Jakove. Dobro. 9 u plusu smo, hoćemo sad neke druge brawlere uzeti. Ej, a ne, ne smijem nikoga igrati zašto previše trofeja ima, onda Jakovu će biti problem. Da vidimo, idemo igrati 5 na 5 Jakove mapu, aj. Ajmo igrati 5 na 5. Ja sam ready up, uzmi sam brawlera, uzmi nekog tanka, uzmi El Prima, nešto, šta god hoćeš uzmi. Rikoja ćeš uzet, pa ruke nemaš za Rikoja, nemoj to od spolje brawler. Ne. Pa šta radiš, može, nemaj, molim te. Ti treba šta je ovo za njime, znači morat ćemo ga tući. Aj, molim te, molim te. Di mi je onaj? Šta di ti je onaj? Jackie uzmi, Jackie uzmi, ovo uzmi, ovo uzmi. Ne, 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 vrati. Mislim, Pam je isto dobro, ovo uzmi, Jackie uzmi. Jackie ti je baš dobra. Kaj ćeš uzeti, brzo. Pa ti si ko žena u prodavnici, znači on bira brolere koda, ne znam, aj uzmi. Nije, on ti je dobar izbor. Aj, je, play. A, čovječ. E, sam da znaš, ovo je Brawl Ball, ali 5 na 5. Ne 3 na 3. Znam. Kaj znaš? Pa znam da su gondoraju. Nemoj to raditi sa mikrofonom. Ok, gled, 5 na 5. Ovo je prejaka stvar, iskreno. I više nije bro, sad je brawl ball horizontalno, nije vertikalno. To je cool. Basketball? Jao. Jao, ovo nisam znao da se... Mortis? Evo novega borovena. Ja mrzim ga. Haker. A da. Marko, ima hakera. Bacio sam loptu negdje sa strane gore. Da, a, idi haker. Na njih, ne, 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 ne. Pa kak je haker, kaj ti pričaš, jesi ti normalan? Šta pričaš ti, Jako? Stvarno. Ma nema haker, ti normalan. Pričaš glupo. Goga, ne mogu bok njega niš radit. Pa dobro, ne možeš zato što... Dobro, pa smo mi uhvatili. Gle ovo. Wow, kaj oni igraju, wow. Wow. Baš teško igrati ovo, čekaj. Moram uzeti nekog drugog brawlera, čekaj, uzet ću tanka nekog. Točnije, ne, zapravo ne bi volio tanka. Zapravo ovdje bi bila dobra... Bell. Aj Bell da igram. Samo stisni play again, play again, play again. Brzo, brzo, ready. Ready. Znači,
A zašto ja nabijam stalno ovo? A? Ja moram se baciti ovako. Znači ja se moram ovako baciti da mi nije dobro. Znači Casey nije dobro. Znači ovako ćemo se baciti malo u ležeće položaju. Mi ćemo pobijediti Brawl Stars. Prvi put snimamo iz ležećeg položaja Brawl Stars. Ovo je zapravo dobro jako. Opet isti igrači. Nisam pogodio na ležeće. Jer... Idem... Skoro jedan dead. Bravo, vidim ti pomoć. Jo, ubila me! I tebe ubila! Kako je moguće ovo, jako je? Ja mislim... Nije haker, nemoj mi to govorit, znači... Ne, mislim da je dobro. Bolje. A daj ovo! Daj, molim te, kako mi gubimo ovo? Zato se boli. Ono se boli, gle ovo. Gle ovo, Fang! Sad ću ju uzet. Moguće ovo. Mogu se niti pomerati. Eto, Frank će sad brzo da ripne. Ovdje sam pogodio. Bravo, jako je. Frank? Jako je, evo ti lopta, idi. Franka? Ne, nisam ga uspio. Ne! Isuse! Dobro, čekaj, polako, pa chill, imamo ih. Bro, vidiš da imamo gol. Bro. Time to shoot and loot. Franka ću gledati da pogodim sa ovim. Što? Bro. Ne možeš ništa s njim. Dobro, pogodio sam Franka, to je dobro. Ne, treba se pogoditi bar nekoga. Šta? Ne. A šta ovi snjegovići rade na ovim ledovima? Sad ću ja Fank igrat. Evo, znači, a Fank je ja stvarno isto. Broken. Od kad, kaj ćeš ti igrat? Neću ja igram Fank. Šta ti nju igrat? Ne, kaj radiš ti? Pa, ti imaš tvoj tablet, tamo igraj. Nemoj me nervirati, znači jednu iza ušiju dobiš. Ja sam ti ne, ga ti dobro. Šta pričaš? Odi dolje. Neću igrat. Čekaj, di je Fank? Sad ću ju naći, kad ju nađem. Sad ću ju maksat. Ozbiljno, hoći kupiš super charge. A ne, nemam gemove svakako. Neću niš kupit, ali ću. Traži di je Fang, kužiš, ne vidim. Doslovno ne vidim Fang. Di je jako je Fang. Nemoj klikat, nego reci samo ako je vidiš. Di, to je Frank. A ja tražim Fang. Fang? Colette? Colette bi mogla biti dobra. Evo je Fang. Sad je maksana, power ću staviti... To je muško. Damage. Marko, to je muško. Da, to je muško, dobro, da, sorry. Ne znam, gadget i shield ću staviti. Popcorn i šta je ovo? Stan, može. Samo da vidim koje skinove imam. Treba bi kupiti ovaj skin je premoćan. Znači ovaj skin za Fang je premoćan, ali nije loš ni ovaj. Dobili smo neke u shopu, čekaj. Ja isto. Otključalo mi se nešto u shopu. Nije mi se ništa otključ, evo ovi free. Ovi hyper, za hypercharge. Evo ga, može, aj stisni ready. Znači samo gađaj ove tankove sa bi. Znači samo gađaj i samo slovaj sve kaj, sve ove mortise što skaču pod nama. Je bi samo njih. Opcija okay, jaka. Ok, nemoj mortise, ok, a? Je bi ja, jaka. Da, bi je prejaka, znači baš je jaka. Bi je baš prejaka, iskreno. Koliko demonca skida? Pa baš dosta. Što? Ne. 120. Samo da izađem van iz ovog čuda. Dobro, izašao sam. Nemo sam ga hito, ja mislim da sam ga trank. Dobro, pogodio sam ga. Samo da super na način složim. Neko se zove da... Lego. Kak se zove? Neko se zove Lego. A sud ćemo njegov. Šta? Aturbis. Okej. Isuse, kak sve me. Okej, pogodio sam ga, samo ubije. Wow, ova ih je grif na bra. Wow, kako je stanala! It's time for some action!
Ne, o, kaj sam i napravio, znači, letio sam odutra kao budala. čekaj. Idem ponovo, znači ide sad ponovo, je spreman. Dobro. Idem po buševima, lopta je tu dalje. Okej. Okay. Čekaj. Ne, nisam pogodio, nema veze. Ne, Zaki sam super iskoristio, sad sam si vejstao super. Nema veze. Neko ima input. 1-0 vode, pa mi trebamo zabiti go. Ola. Ovo je baš problem. Spike je ubilo... Ne. Ne. Kaj me sad ubilo to? Ne, pa mi ćemo izgubiti opet. Jakove! Moguće ovo da gubimo. Uh-huh. I sa Feng ćemo izgubiti. Treba mi Hyper Charge. Gotovo. Ja mislim da si ti loš. Ne. Misliš? Nisam, nego... Ajde, stisni onda play again. Nego mi nešto... Stisni play again! Pa čekaj! Pa tak ti loada, moraš kliknuti samo i onda ti odmah iz loada. Nego šta? Nego ja sam loš. Ne, oni su dobri. Aha, ovi protivnici. A, može biti, da su dobri. A nije, šali se. Casey nema hypercharge. Znaš kako Fink sa hyperchargeom radi? Brutalan damage. Okej, znači, baš brutalan damage. Idemo ovdje sa strane, idem. Ja ću bi kao bit, oni misli da budem kao da sam AFK. Uopće nisam. Ja ću samo pucat. Dobro, 2700 damage-a. Ja još uvijek Feng, ne znam kako funkcionira šnitri moji, znači još uvijek se nisam navikao na njezin taj range i to sve. Ne moću. Ali... Šta? Okej, ubio sam ovog, ali ne mremu u ovaj led se dešati. Znači, nije mi dobro. Charlie je dobro napravila. Vidiš, i Charlie nije loša ovdje. Koliko je toliko. Lubi ovdje imao baš dobru kontrolu. Isi, još jedna bi. Nabili. Na veze. Hito sam ju. Low je. E, to se sad dobro. Wow. Kako sam gurno loptu, znači najs. Okay. Ma, ko šta radiš? Pucam loptu naprijed. Ova koleća super, ala. Ne, nisam stigao brzo pobaciti, još jedan super. Šta radi kolet? Dobro, ovaj stan od Feng je baš dobar. Šta? Okej, idem. O, ovaj snad nisam. Ne, nisam stigao opet super, ali nema veze, zapravo sam ga sad se sačuvao. Pazi samo Jakove, ne, pukni loptu negdje. Dobre, da je ovaj, ja sam, ne, nemam super. Okej. Okay. Okej, okay, ne smiju samo zabiti gol Jakove. Sam gol ne smiju. Ne! Gdje lopta? Ja ovoga ne mogu pogoditi. Dobro. Ostaću živ i evo njim jedan crying emoji. Zašto? Zato što ja i Jakov to možemo. Znači, veoma, veoma profesionalno i opušteno smo ovo odradili. Marko, ajde ti probaj nam... na ovom. Please. Kaj da probam? No. Pa meni je dobro. Hoćeš, zamenimo se? No. Ajde. Aj ti igraj Feng, ja ću igrati, ali igraš Feng, okej? Okay? Stisni play again. On to ga isprobati. A? Hoćeš isprobati tableta? Aj, ali nemoj samo zeznut neke,
Ok. Znači, sad će KC igrati B i ja ću kao iPhone. A, pa da. Box kamere. Pa da, ali budemo vidli. Kakav će sad biti, a kakav ću ja biti na B. Ja ti kažem, ja ću biti predobar na B. Ma da, ja mislim da nije ovo ni maksa na B. Ali, je, malo. Nije. To nije pre... A? Kaj nije? Možda je samo i maksa. Možda je, a? No, nemam pojma. Miho, joj. Koliko mu daje demica. Da. Pogodi se. Luje gore. Ne. Ne! Skoro me neko ubil. Ja. Ne. Mo. Evo mo. Ne mogu pogoditi. Ubil sam nekoga. Bravo. Ne vrem do lopte. Idemo ovdje. Aha. Želimo ovdje van izaći. Okay. Ne, jako je. Pa ne smije nam zabiti gol čovjek. Ja ću ovdje umrijet. Neću. Ok, živ sam. Ubio sam jednoga opet. Da, bravo. O, ti bolje igraš sa njom neg ja. Pukni po golu. Ne! King Bob ima. Ne, umreću. Ubila me ova. Ali nema veze. Give me crow leak. Mislim da smo igrali sa njime. Čak, još ću jednu bananu staviti. Opa. Maknuo sam loptu. Dobro, ali... Ne! Kome... Ala šećera kako ovaj. Pukni negdje loptu, bravo, dobar. Ubi sad njega, ako možeš, ako ne, healaj se. Ubio sam ga. Ne. Ne. Benik nam je zabio gol, kako je moguće ovo? Baš je glup. Dobro, baš sam ga tajno. Dead. Bravo. Dodao sam ti loptu, sorry. Ništa, ja ću oti. Okej. Okay. Moramo zabit gol jako je. Ne. Tuci. A ne, to je ovaj lik, ti si poginuo, jel tako, umri si. Uh-huh. Ne, izgubit ćemo. Molite. Mislim, svakak nema šanse, gotovo. Evo ga, izvoli. Mislim da bi bilo to za ovaj video, šniteri moji, ja se nadam da ste uživali. Trebali smo ostati da sam bio na 500 plus trofeja, sad sam manje. Al totalno, nebitno jer Casey ovdje sad ne gleda trenutno trofeje. Jakov ovdje ima jako puno free to play stvari koje može pokupiti, puno ovih. Jakove, imaš nešto da kažeš kameri? Da, ovo je bilo najda... Šta je bilo? Hajde reci nešto. To je bio super video. To je bio super video, dobro. I kaj još? I... Potrošili smo 20 eura, dobro. To ti je 270, ne, koliko smo potrošili, koliko je to, 200, 320 gemova, 340, nemam pojma, ne znam. Čekaj. Pa da, 340 gemova. Ne. Pa 70, da, 340 gemova, 200 plus 200, to će 100 plus 100 je 200, 70, 70 i 140 i to ti je 100... Plus, točnije 140 plus 200 je 340 gemova smo potrošili. Nadam se da ste uživali, ako jeste, zašnitajte like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu sutra. Može sutra video? Da. Može. Bakić!